Borko, moram i tebi da kažem kao njima, dobro se vratio. Hvala, bolje vas našao. Svuda prođi kući noći. Tako je. Pretpostavljam da si zadovoljan, da ti je lepa, vratio si se među svoje drugare. Zadovoljan sam i kao što vidite svi pre što smo igrali pre 2-3 godine smo se vratili ovde. Stvarno, atmosfera bi trebalo da bude kao i svake godine sjajna. Mislim da će biti pravo uživanje i za pirotsku publiku da nas znaju. Da znaju ko smo i šta smo, odakle smo i ciljamo na sam vrh tabele. Da se našao, ne kažem, porastao si, ne, raskrupnio si se, sad si baš onaj pravi snažnica. Pa dobro, prethodnih godina sam se posvetio tome da radim na fizičkoj snazi, na kondiciji, na košarkaškim stvarima, tako da ja mislim da ova sezona je, ono, mislim da će da bude kakva treba da bude. Koliko si visok sad? Pa ja mislim da sam isti, mada nisam se merio kad budem znao reći, ali mislim da sam 210, 120 kila, tako da... Bravo. Neka se srećam da se radujem ovdje. Ajde.